Ovo je deo jedne kampanje Rio Tinto Marš sa Drine koja traje već skoro godinu dana. Bilo je više aktivnosti, više protesta, performansa, sakupljenih peticija, potpisa, medijskih kampanja. Ovo što se dešavalo poslednjih mesec dana sve je zapravo počelo sa reklamom koju nije htjela pusti RTS-a, koja je bila zapravo reklama građana koja je govorila o štetnosti iskopavanja litijuma. Ona je bila odgovor na reklame koje je kompanija Rio Tinto emitovala. Tako je usledio i prvi protest ispred RTS-a. 5 dana kasnije usledio je zajednički protest koji su organizovali i organizacija lokalnih meštana i Skupština Slobodne Srbije i Kreni promeni. Naravno, to je bio veliki narodni protest na kome je jasno rečeno da ukoliko se usvoje zakon o eksproprijaciji, zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, da će se pristupiti blokadama od sat vremena vitalnih saobraćajnica, pored ostalog i autoputeva, a da će nakon toga cela Srbija stati ukoliko predsjednik Republike potpiše zakon. Očigledno nas oni nisu shvatili ozbiljno, ali mi građani smo sami sebe shvatili ozbiljno i usledila je blokada vitalnih saobraćajnica i najveća pobuna u Srbiji od 5. oktobra po broju učesnika, ali može se reći možda i po strategiji. Na kraju su ispunjeni svi zahtevi, povučen je zakon o eksproprijaciji, a zakon o referendumu i narodnoj inicijativi izmenjen. Ono što takođe možemo videti jeste da će biti usvojena i inicijativa za promenu prostornog plana u Loznici, što je još jedna velika pobeda građana. Zakon o eksproprijaciji je neustavan, što je vidljivo i kroz mišljenje advokatske komore. On uvodi jedan neverovatno kratak rok od 5 dana, koji je prilično problematičan, gde vi morate da se izjasnite. Posle toga se može pristupiti otimanju vaše imovine, a nakon toga vi se možete žaliti ili ići na sud, ali vaša imovina je već prodata i tu možda ide neki novi investitorski centar. Sporno je i to što imate određene uslove, imate određene situacije kada neko može proglasiti šta je javni interes i oteti neku imovinu, ali nemate jasne kriterijume. Ispada da otprilike šta god vlada kaže da je javni interes, to će biti javni interes, pa tako može da zaključi recimo sporazum sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, osnuje tamo neku firmu za pranje novca neko odavde i krene ljudima da otima imovinu da bi gradio neki investitorski centar zato što je to neko proglasio javnim interesom. To je bilo shvatanje države, država to sam ja, to jest to su oni, a mi smo rekli da je ovo ipak država koja je zasnovana na građanskoj suverenosti i kako piše u Ustavu, ovo je država srpskog naroda i svih njenih građana. Drugi sporni zakon, zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, je uvodio i plaćanje taksi, izuzetno kratke rokove kada se radilo o samom referendumu. Ima i neke druge sporne odredbe, ali u suštini on očigledno, to je bio zakon koji je pravljen bio za političke stranke i za bogate da smanji uticaj građana. Mi dalje, baš zato što smo promenili zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, mi ćemo ga i koristiti, pristupit ćemo podnošenju narodne inicijative Narodnoj skupštini, gde ćemo pre toga sa pravnim i ekološkim ekspertima izraditi akt kojim ćemo sprečiti iskopavanje litijuma u Srbiji. Ne zato što je to neki naš hir, nego zato što najveći srpski stručnjaci tvrde da nije moguće da se sprovede vađenje i eksploataciju litijuma na ekološki održiv način. Dokumenta koja su procurela iz Evropske unije jasno ukazuju da su predstavnici Srbije ukazivali da je tu stvar već rešena, da će se sigurno kopati litijum, iako nije doneta odluka na referendumu koji je najavljen, iako nije izrađena studija izvodljivosti koja je obavezna prema zakonu, što znači da se ne poštuju institucije, nego da se ovde posmatramo kao neka vrsta divljeg plemena gde se vi dogovarate sa poglavicom. Pa mi smo ovim protestima pokazali da je ovo naša zemlja i da će morati više da se vodi računa o interesima građana.